Zdravo, deco i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Jesen. Jesen tiho prošeta gradom, svrati u svaki grm i krošnju. Prolije boje po lišću kradom i ono odene jesenju nošnju. Prođe i širom nebeskog svoda, zakloni sunce zavesom oblaka, poslednje stvari pakuje roda i kreće na jug sa svog odžaka. Ljudi u polju marljivo rade, poslednje stogove sena plaste. Rumen obliva vinograde, ka jugu poleću i prve laste. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo objavljujem sve što je vezano za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte adresu dole u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, pesme ili basne, budite mi dobro. Zdravo!